šarenka jede. Kao što vidite, ljudi, Nadin ovaj mažnjava, debeli, bengalka. Ajde, ajde, jedi ti debeli. Ovaj Nadin, ajde Nadin. Ajde Nadin, neće posebno, dobro. Znači da je sit, izuzetno sit. Da je sit, ljudi, samo tako. Zato ga vatam bre, što je sit, ajde ti šarenka. Šarenka ne maniš, ona jede. Ona jede, dobro. Nadin je odlučio ipak da proba. Ajde Nadin. Nadin je sit. Samo tako. Jedi bengalac. Kao što vidite. Jede. Teko se popao gore i mauče. Popila se gore na prodavnicu. Kako si se popela gore, bre, hoće da ide na visinu, da je sigurno, plaši se. Pit bula, ljudi, samo tako se plaši. Moram da je bacim gore salamu. Vidite nevaljanu mačku. Ajde, sada je bacim gore. Sam je bacio gore, sad ne znam šta zajebava, ali bacio sam je gore hranu. Zeza, hoće gore, hoće dole. To je to, ljudi. Dao sam je gore salamu, bacio sam. Debeli. Došao je do vode da pije vodu. Ovaj debeli izuzetni mačak. Sad sam odlučio da ga uhvatim, da ga merim, ljudi. Da ga merim, mislim da ima preko 18. Preko 18. Preko 18 kilograma, ljudi, bre. Debeli mačak. Koliko je debeo mačak, bre. To si debeo tigar, sad te vatam bre, da te uhvatim bre, kako si jak mačak, si najjači mačak ovde. Jedan debeli nevaljali mačak, jedan specijalni debeli mačak. Otkrio je pećinu, vidite ljudi, pogledajte. Pogledajte kod mene kolika je pećina, ljudi. I on je to otkrio kao pravi tigar šareni. Da li neće da uđe dole, pogledajte ga, ljudi. Specijalna pećina za tigra. Ljudi, ulazi tigar u pećinu. Izuzetni mačak, ulazi u pećinu, bre, ušao je u pećinu tigar, ljudi, vidite tigra, uplašeno koji je ušao u pećinu, izuzetni mačak, kako je jak mačak, ljudi, vidite ga, izuzetni mačak, evo ga Nadin, sad ću da ga uhvatim bre, evo ga Nadin, evo ga, sad sam ga uhvatio na salami bre, kako si jak, izuzetni si mačak, hvatam ga sad da im koliko ima kilo bre, debeli mačak i on isto bre, a u debeli mačku jedan, evo mu voda ljudi, vidite, pravi debeli tigar šareni, originalni debeli, debeli šareni tigar, ljudi. Evo našao je lepu svežu vodu.
jer je jeo kao nikad, jeo ga sad jede, to jest pije vodu, ljudi, taj debeli, debeli tigar, samo ga zanima klopa, ništa više, borbu neće, neće, kavgu, brani se, ali samo voli da jede, to je to. To je taj debeli mačak, izuzetni debeli, specijalni debeli mačak, mačak Šarenko debeli. Ц-ц-ц.